Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas idemo malo, drkamo ljude. Idemo, aj prilazi ulicu, jebat ćemo ovaj maj. Znači, idemo malo, drkamo ljude, idemo iz škole. Malo smo išli, a drkamo ove spolaganja i tako. Snimat ćete, sačekaj. I kako se zove, i sad će prvi video. Imate još jedno, imate još 4. Ete to poredi! Cepaj. Nemojte ovako, neka ga. Ma mi smo mali. Vidite vi kako cepa čovjek, bre. Aj, odrima, op, Op. teško zakiva. O, šta radi Čeverikić? Učio ga Čale. Bez puta je. Stajem tu. Polako. Da Bog da se polomio ovaj. Klima mi se ruka. Glede stavio telefon za snimanje, majko moja. Gdje ga stavio? Sad bi mu rokno kamen, ajde poslije nek se vrati da mu rokno kamen. Nemo... Ne, nemo da ga pogodiš u glavu. Sad će... Sad će grune kamene. Pusti ga. Odo ja. Sad će da mu mali ribu. Ne. Čemerikiću! Čemerika! Čemerikiću! Baci kamen. Ajde bre! Jebaj. Jebati može jedan nam. Ode riba. Više ribe nema, šta radimo? Halo, Gidra! Gidra, aj vamo, dolazi vamo. Dolazi vamo, bre, alo. Seri, moj golube, be. Gidra, ajde! Gidra mi. Co će reći? Vali mu ribu ovoga toga. Što mu nisi grunuo onda ispred? Boga pita na šta liči. Ne valjao sam. Ne pogubi. Šta bilo? Ti, Sad ću ja da ga bijem s njim. donesi mi ranu. Nemoj mi kamen. Ja imam šašu ruku. Nisam ja ništa. Ne valjao sam, biće. Ne tako, telefon u konju. Gospodinao! Venire, cadete! Io me poppe! Drka, drka! Ulovi se
samim čovjekom se i zajebavaju. Više, će li se snima pa? Ja sam batljiv, dobit ćeš ribe. Beži, Lazare. Važi. Aj mali ribe. Pa ugaćam vam ribi. Aj, otišao. Važljiv sam ja, uvat ćete me za kurac. Ajde, i pođi svojim putem. Nećeš. Ćeš da vidiš da li hoćeš. Ćeš da vidiš da li hoćeš. Koji broj kucac? Izbrz ga. 1, 2, 2. Kanje u liftu, idemo spopnemo na zgradu ako budemo uspjeli. Ako ne budemo ništa, poslije odjavljujemo klip i tako. I ljudi, to je bilo to što se tiče današnje drkancije. Znači vidjeli ste kakva je ludnica bila. Znate, dedava drkali, baba hoće zove Muriju i tako to. Mislim, ono nije normalno. Tako da će ovi mentalci češće biti u klipu ovih dana i vidimo se. Boj.